Dragi Deda Mraze, mora da se iznenađam što ti pišem, ali hteo bih da ti razjasnim neke stvari koje su se dogodile tokom minule godine, i to baš od onog dana kada sam ti poslao pismo sa mojim božićnim željama. Pisao sam ti da želim biciklo, rošule, matchbox pisu sa autićima i loptu. Rasturao sam se od učenja cele godine. Nijednom nisam zakasnio, a čak sam i dolazio ranije u školu da bih pomogao drugarima oko zadataka. Bio sam najbolji učenik u razredu, a osvojio sam i prvo mesto na republičkom takmičenju mladih matematičara. U celom naselju, ama baš niko se pristojnije nije ponašao od mene. Ni moj stariji brat Steva, ni mama, ni tata, komšije da i ne pominjem. Išao sam u crkvu svake nedelje u 11 sati. Popa samo što nije udarila kap kada bi me ugledao, ali sam i to preživeo. Čak sam i bakama i dedama pomagao da pređu preko ulice i dobio značku najbolji mali policajac. Pošto iz navedenog bi i najveća budala zaključila da sam tokom cele prošle godine bio dečak za primer, sada bih želeo da tebi, dragi Deda Mraze, postavim nekoliko pitanja. Kako si uopšte imao da mi posle svega ispod jelke ostaviš usne jojo, jebate čarape sa znakom Matrixa i one Lego kocke? Imaš li ti uopšte mozga u toj tvojoj debeloj glavi? Zar misliš da sam se ja cele jebne godine mučio i trudio ni za šta? Ali te pokloni. Mene si zapao kao da sam ti najgori neprijatelj. P***a ti lepa materina. A onom p***u Jovi od preko puta ostavio si najnoviji bicikl, iako ih već ima 3. Naravno da ih ima kad mu se keva sa šefom pa zaradila jebi ga. Nemoj slučajno ni da se zaješ pa da mi naredne godine probaš da se ufuljaš kroz dimnjak u moju kuću. Sjeću te ko malog majmuna, kretenu jedan bradati. A od onog tvog jelena ću kobasice da napravim pa ćeš morati peške do jednog severnog pola. Isto kao što još sad i ja pešačem jer mi nisi doneo jebni bicikl. Teraj se u Deda Mraze, i samo da znaš da ja sve pamtim, a sledeće godine ću ti se slatko najebati m***e, p***u jedan debeli i bradati i šugavi. S ljubavlju, tvoj Perica.